Kao što znate, u redovnoj rubrici nedeljnog jutarnjeg programa emitujemo vaše interesantne videozapise. Ovoga puta izabrali smo priču koju nam je poslao sada već gotovo stalni gledalac saradnik Dobrivoje Pantelić iz Donje Brezovice, a ona govori o jednom zanatu koji polako nestaje. Najbolji kamen u Srbiji. Ja sam Mihajlo Kolarić iz sela Komirića. Odgajao sam se u Jadru i Raževni. Tradiciju sam nasledio od oca. Otac mi pekao kreš pa pečenija. To nam nije glavna delatnost. Imamo, bavimo se poljoprivredom, a ovo domirujemo. 35 godina u kreću radim. Traktora nemam da vučem pomalo ovako s mojim Komirićom. Dolazim više puta kod vas, ovde u ovom kamenolomu. Nema bolje kamena u Srbiji celoj. Žena mi pomaže, sad nije momentalno došla. Ostala je kući sa njom, punimo ja i ona, ložimo. Pečemo, kreć i tako šta da ti kažem. Petlja se, radi se, mora. Ko radi, taj će imat, ko ne radi, neće imat ništa. Ja vučem po jedno 500 kila kreća. Vučem kamena, ali od kojih kola vučem sa kojom bude mi 500 kila kreća. Odvučem, na primjer, 5 puta i dobijem 25 metara pečenog kreća. Ja sam Kolarić Koviljka, supruga Mihajla Kolarića. Pečemo kreć. Nije nam to glavni zanat, ima, radimo u poljoprivredi, ali radimo i o kreću. On je otišao da povuče drva, a ja ložim. Krečanu ložimo 24 sata, treba da bude pečena ako je lepo vreme. Ako nije, onda ostane malo duže. Ona istroši nekdo oko 6-7 kola drva, a 25 metara kreća. Od toga kilograma ovoga kreća lepog, belog, kvalitetnog. Svaki kilogram dobije od 4 kilograma zagašeno. Znači od 1 kilograma živog kreća dobije 4 do 4,5 kilograma zagašenog kreća. Vaše snimke i dalje možete slati na već dobro poznatu adresu, jutarnji program. Takovska 10, 11.000 Beograd za rubriku, za nedeljni jutarnji program, za rubriku Vi i TV.